Pa su dobro ovo, penal, ovaj gol, šta je, ne znam, ali ono što sam video što je bilo dobro, pogotovo u drugom poluvremenu, želja ovih igrača koji su ušli u nastavku, koji su mnogo više trčali, napravili agresiju maksimalnu. I ono što je još problem tvoj, a to je ko će gol da da. Pa dobro, to vi konstatujete tako. Nama je generalno danas bilo jako dobra utakmica s naše strane. Zadovoljan sam. Realno smo trebali da pobedimo. Radnički bio bolje od budućnosti za tri gola. Ubedljivo, dobro igrali, stvarali šanse. Opet prvi gol poklonili, to nam je velika mana. Mene to najviše brine, a ne ovo što promašujemo, to će da dođe. Ovi promašići da se naplate negde. Ali ovakve golove kakve primamo, to stvarno više ne znam da komentarišam. Bukvalno iz svakog prelaska protivnika na našu polovinu treba da drhtimo šta će da se desi. Ali dobro, šta da radimo? Ispravljat ćemo, radit ćemo, stalno se ponavljam jedno te isto. Bitno je da ekipa napreduje, da dobro igra, da smo danas pokazali jednu jako kvalitetnu igru. Tako da kažem, nadam se da će i rezultat da dođe sad već u prvenstvo. Upravo to, budućnost je bio daleko slabiji protivnik. Oni nisu izašli tri puta, šutnuli jednom u prvom poluvremenu i dali nam gol. Ono što je dobro, to je to ubrzanje koje smo videli u drugom poluvremenu. Ja bih rekao, veća želja tih momaka sa klupe da nešto odigraju više. Pa dobro, oni hoće naravno da se nametnu, što je normalno. To su mladi momci, željni igre, željni dokazivanja. Mogu oni još mnogo bolje. Pogotovo u tim nekim taktičkim stvarima, odlukama nekim, tu se vidi da su naivni, da nema iskustva, ali dobro, pri njima je vreme da rade, da napreduju i nadam se da će da kako vreme prolazi biti oni sve bolji i biti sve konkurentniji. Upravo tako. Idemo u Jagodinu da napravimo dobar rezultat.